Poštovani predsedniče Republike Srbije, poštovani ministre spoljnih poslova i trgovine Mađarske, poštovani predsednici Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i pokrajinske vlade, vaše ekscelencije, cenjeni gradonačelnice, uvaženi predstavnici konzorcijuma China Railway International i China Communication Construction Company, dame i gospodo, poštovani gosti. Dobrodošli u železničku stanicu Novi Sad Ranžirna na ceremoniju obeležavanja početka radova na deonici Novi Sad Kelebija u okviru brze pruge Beograd-Budimpešta. Reč je o izgradnji treće deonice pruge za velike brzine do 200 km na sat kroz Srbiju od Novog Sada do državne granice sa Mađarskom. Pruga za velike brzine Novi Sad-Subotica, državna granica sa Mađarskom, duga je 108 km, a izvođač radova je kineski konzorcijum China Railway International i China Communication Construction Company. Molim ministra spoljnih poslova i trgovine Mađarske, gospodina Petera Sijarta, da vam se obrati. Gospodine ministre, izvolite. Tisztelt elnök úr, kedves magyar és szerb barátaink! Poštovani gospodine predsedniče, dragi naši mađarski i srpski prijatelji! Vannak, akik azt gondolják, hogy izgalmas időkben jó élni, mások meg inkább nyugodt, unalmas életre vágynak. Mnogi smatraju da je lepo i dobro živeti u uzbudljivom svetu, u uzbudljivim vremenima, dok drugi više vole mirno vreme. Kétségtelen, hogy a mostani időszak azoknak kedvez, akik az izgalmakat kedvelik. Jedno je sigurno, ovaj period ide u prilog onima koji vode uzbudljivosti. A szemünk előtt alakul ki ugyanis egy teljesen új világrend, amelynek legfőbb jellemzője az, hogy a kelet szerepe folyamatosan erősödik. Pred našim očima praktično se formira jedan novi svetski poredak u kojem je uloga istoka sve veća i značajnija. És persze vannak, akik ebből ideológiai vitákat kreálnak, de a képmutatásukról közben csak lehull a lepel. Naravno, ima i onih koji o tome govore kao o jednom ideološkom problemu, međutim, vrlo brzo se ispostavi da su oni licemerni. A számok ugyanis önmagukért beszélnek, és nem hazudnak. Jer brojevi govore sami za sebe, podaci govore sami za sebe i ne lažu. 2020 volt az első esztendő a világgazdaságban, amikor az Európai Unió többet kereskedett Kínával, mint az Egyesült Államokkal. 2020. godina bila je prvi put godina kada je Evropska unija imala veću trgovinsku razmenu sa Kínom nego sa Sjedinjenim Državama. Sőt, az Egyesült Államok is többet kereskedett Kínával, mint az Európai Unió valamennyi tagállamával együtt. Šta više, i Sjedinjene Države su imali veću trgovinsku razmenu sa Kínom nego sa svim zemljama članicama Európskej únie ukupno. Előttünk, közép-európai országok előtt ebből a szempontból egyetlen egy kérdés van. Pred nama, centralnoevropskim zemljama, praktično se nalazi iz tog aspekta samo jedno pitanje. Kivesszük-e a magunk hasznát ebből az új világrendből, vagy sem? Da li ćemo i mi imati svoju korist, odnosno naći svoju korist u ovom novom svetskom poretku ili ne? Mi magyarok és szerbek, szerbek és magyarok a nemzeti érdekeink alapján szoktunk dönteni, és így van ez most is. Mi, Mađari i Srbi, Srbi i Mađari, odlučujemo na osnovu naših nacionalnih interesa i tako je to i sada. És úgy döntöttünk, hogy igenis kivesszük a hasznunkat ebből az új világrendből. I odlučili smo da i mi želimo da imamo svoju korist od tog novog svetskog poretka. Mindkét ország a kölcsönös tiszteletre alapuló pragmatikus együttműködés folytat Kínával. Obe zemlje imaju sa Kínom saradnju na pragmatskim osnovama i na bazi međusobnog interesa. És mindkét ország sokat is profitál ebből. I obe zemlje mnogo profitiraju od toga. Mint ahogy sokat profitálunk, mindkét nemzet a Budapestet Belgráddal összekötő vasútvonal felújításából. Isto kao što će oba naroda, obe zemlje mnogo da profitiraju i od izgradnje brze pruge Budimpešta-Beograd. Nagy ugyanis a verseny,
Nagy a verseny azért, hogy a görög kikötőkből melyik szállítási útvonal lesz a leggyorsabb Nyugat-Európa irányába. Naime, velika je konkurencija, velika je konkurentnost u pogledu koji će koridor, saobraćajni koridor da se koristi za prevoz robe iz grčkih pristaništa u zapadnu Evropu. És persze mi dönthettünk volna úgy is, hogy nem nevezünk be ebbe a versenybe. Naravno, mi smo mogli da odlučimo da ne želimo da učestvujemo u toj trci. De akkor más országoknak kedveztünk volna, mi pedig vesztettünk volna egy lehetőséget. Ali time bismo išli u prilog drugim zemljama, dok bismo mi izgubili jednu šansu. Akik tehát ezen beruházás ellenérvelnek, igazából más országok érdekeit képviselik. Oni koji ređaju argumente protiv ove investicije, u suštini govore u prilog drugih zemalja. A Belgrád-Budapest vasútvonal felújítása felértékeli Szerbia és Magyarország szerepét is a térségben. Obnova ove željezničke linije između Beograda i Budimpešte svakako će doprineti jačanju vrednosti naših i značaju naših zemalja. Ez a beruházás munkahelyeket hoz létre. Ta investícia stvorit će nova radna mesta. És közelebb hozza egymáshoz a két fővárost, és végső soron a két országot is. Približit će još više jedno drugom dva glavna grada i na kraju krajeva dve zemlje. Ha tetszik, hanem másoknak, mi, magyarok és szerbek, szerbek és magyarok az új világrend nyertesei közé akarunk tartozni. Sviđalo se to nekom ili ne, mi, Mađari i Srbi, Srbi i Mađari, želimo da budemo dobitnici u ovom novom svetskom poretku. És ebben nekünk ez a beruházás is segíteni fog. I u tome će nam biti na koristi, na pomoć i ova investícia. Tisztelettel tájékoztatom az elnök urat, és önöket is, hogy a felújítás magyarországi előkészítési munkálatai is nagy erőkkel haladnak. S poštovanjem obaveštavam gospodina predsednika i sve prisutne da se u Mađarskoj ubrzavaju radovi na pripremama za obnovu ove železničke linije. A múlt hónapban megkaptuk a végleges és jogerős építési engedélyt. Prošlog meseca smo dobili na kraju krajeva već dozvolu za izgradnju, za početak. 3 évig fognak tartani a kivitelezési munkálatok, így 2025-re Magyarországon is teljes egészében elkészülünk az új vasútvonallal. Izvođački radovi planiraju se da traju 3 godine, što znači da ćemo do 2025. i sa mađarske strane biti gotovi. Završit ćemo projekat obnove železničke linije. Kedves barátaim, ez a nagy közös beruházás tovább erősíti a barátságot és a partnerséget Szerbia és Magyarország között. Dragi prijatelji, ovaj projekat dalje doprinosi jačanju prijateljskih odnosa i dobrih odnosa između Mađarske i Srbije. Ennek a történelmi barátságnak a kialakításában kulcs szerepet játszott az önök elnöke, Alexander Vučić elnök úr. U tome da smo na ovako prijateljske nivoe doveli naše odnose, ključnu ulogu imao je vaš predsednik, gospodin Aleksandar Vučić. Ezért itt és most szeretném megragadni az alkalmat, hogy ismételten átadjam a magyar nemzet nagyrabecsülését és tiszteletét elnök úrnak, valamint az egész szerb nemzetnek. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket. Iskoristio bih baš zbog toga ovu priliku da ponovo izrazim veliko i visoko poštovanje mađarskog naroda, gospodinu predsjedniku Vučiću i celom srpskom narodu. Hvala vam na pažnji. Hvala, gospodine ministre. Sada će nam se obratiti predsjednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić. Predsjedniče, izvolite. Dame i gospodo, poštovani prijatelji, uvaženi ministre Sijarto, poštovana gospođo Čembo, dragi naši kineski prijatelji,
Uvaženi gospodine Pastor, poštovani gospodine Miroviću, Momiroviću, Vučeviću, ostali i pre svega poštovani građani Novog Sada, ako ne razmišljate o budućnosti, ne možete ni da imate, zapisao je Nobelovac i veliki srpski prijatelj John Goldsworthy. Zagledani decenijama napred, mi spremno dočekujemo budućnost i dobro znamo šta sve moramo da uradimo da bismo se u potpunosti spremili. I ovo je jedan od zadataka koji je pred nama. Ovo je jedan od velikih i važnih zadataka. Ja bih se obično izvinio vama, dragi građani, poštovani Novosađani, što po ovoj hladnoći stojite ovde na ranžirnoj stanici u Novom Sadu, ali negde duboko u sebi znam koliko je ovo važno za budućnost cele naše Srbije. Jednog dana setit ćemo se, i to samo za 3 godine, za tačno 3 godine mi ćemo imati izgrađenu prugu Beograd, Novi Sad, Vrbas, Subotica, Kelebija. Dakle, za samo 3 godine, pre kraja 24. godine, a Mađari će završiti svoj deo u prvoj polovini 25. godine. Dakle, to je tu, to je sutra. To je za samo 3 godine. Ne zaboravite da već 3 decenije ne znamo šta je voz ili ne znamo šta je pristojan voz i pristojna pruga. Da ih gotovo niko od nas i ne koristi. Da ćemo u ovome da uživamo. Da će ovo da znači i kroz izgradnju, a i kroz sve ono što ćemo posle toga da dobijemo viši životni standard za sve naše građane. Veće plate, veće penzije, bolju budućnost za našu decu. Ali ovo je nešto što i ovde na severu Srbije, dakle u Vojvodini, menja gotovo sve. Ne zaboravite, nekako smo uvek mislili tamo od 45. na ovamo kako je Vojvodina naprednija i kako ispred ostalih delova Srbije. A onda nekako 90. i 2000. smo sve izgubili. 90. i 2000. ako hoćete posebno, ostali smo bez svih fabrika u Vojvodini, ostali smo bez bilo kakve ekonomske moći ovde na severu Srbije i danas je potrebno da to sve obnovimo, da sve novo uradimo. Vi danas kada ulazite i izlazite iz Novog Sada vidite nove velelepne fabrike i nove ponovo niču. Sve ono što nismo imali 3-4 decenije, danas smo požurili i jurimo da to vreme nekako izbrišemo i da preteknemo sve one koji su umeđu vremenu bili neuporedivo uspešniji od nas. I zahvalan sam Peteru Sijartu na mudrom i važnom govoru koji je pred vama održao. Mi se snalazimo i tačno imamo pragmatičan i racionalan pristup i našim odnosima sa Narodnom Republikom Kinom i u našim odnosima sa Mađarskom. Ali ja bih dodao još nešto. Sem tog racionalnog i pragmatičnog pristupa, mi osjećamo iskreno prijateljstvo i bratstvo sa ovim narodima. Mi danas nemamo nikakvih problema. I nisam ja taj, nisu ovo moje reči, kurtoazne reči kojima bih želeo nekome da se zahvalim. Da nije bilo premijera Orbana, da nije predsednika Sija, mi ne bismo imali ovakve odnose. I hvala im na tome što su uvažili Srbiju, što su pokazali poštovanje prema našoj zemlji. I mi osjećamo mnogo više od tog pragmatičnog pristupa u kojem imamo samo interese. I naše prijateljstvo danas niko ne može da sruši. I kada vam to govorim, ne postoji evropski forum na kojem Peter Sijarto i Viktor Orban nisu najgorljiviji i najhrabriji zastupnici ideja o podršci Srbiji i na njenom evropskom putu, ali i u svim oblastima. I koji dobro razumeju ne samo politiku Srbije, koji dobro razumeju potrebe i građana Srbije, bez obzira da li su oni Srbi, Mađari ili pripadaju nekoj drugoj naciji. O našem odnosu sa Narodnom Republikom Kinom ne moram da govorim. Ja ne spadam u one koji vole da se dodvoravaju strancima koji dolaze iz velikih sila, pogotovo ne u tom ideološkom smislu, jer ja neću nikada da zaboravim koliko nam je Kina učinila kada je predsednik Si obećao da će da uzmu pod svoju kontrolu Železaru u Smederevu. U politici obično, to hoću vama ljudi da kažem, kao u životu, ništa kraće od zahvalnosti ne traje. A ja hoću da se mi Srbi razlikujemo.
Hoću da pokažemo da umemo da pamtimo kada nam je neko učinio dobro i da umemo da kažemo hvala. I da ne zaboravljamo predsedniku SIU ni Železaru, ni rudnik u Boru, ni sve ono što su uradili za nas tokom pandemije kada nam je bilo najteže. I isto tako, nemamo pravo da zaboravimo to. A ja sam bio na bezbroj tih sastanaka. Kada čujete neke iz Evrope kako govore o nama, stanete i ugrizete se ponekad za jezik. Dobar deo njih pažljivo i lepo saslušate. Ali kada slušate naše prijatelje iz Mađarske, kada slušate premijera Orbana, kada slušate Petera Sijarta na svakom forumu, vi ste zaista ponosni što su nam to susedi. Ponosni ste što su nam to komšije. I kada su oni negde, a mi nismo prisutni, vi znate da ćemo mi biti zastupljeni. I branit će nas iskreno. Ne onako da bi nama preneli da su nas branili, a da u stvari ništa ne urade. Već će iskreno da budu na našoj strani, baš kao što smo i mi na njihovoj. I to je prijateljstvo. I to je nešto što smo uspeli u prethodnih nekoliko godina da izgradimo. I to je nešto na što treba da budemo ponosni. Mi danas ne pričamo o problemima. Mi danas pričamo o izgradnji velelepne pruge, 183 km kroz Srbiju, 167 kroz Mađarsku, 350 km. Brže će se stizati, značajno brže od Beograda do Budimpešte nego od Budimpešte do Beča. Iako je kraći put od Budimpešte do Beča. Verovali ili ne? I to vam govori o tome kojom se brzinom razvijamo. To vam govori o tome kojom brzinom idemo napred. Zamislite, od Novog Sada ćete do Budimpešte ići za 2 sata i 5 minuta. Za samo 2 sata i 5 minuta možete da budete u centru Budimpešte, da izađete u Vaciju ulicu ili da odete na bilo koji od predivnih budimpeštanskih mostova i da uživate u lepotama mađarskog glavnog grada. I obrnuto, od Subotice za mnogo manje. Ali to govori šta smo sve u stvari da menja, u stanju da menjamo ukoliko verujemo u sebe. I zato vam hvala, poštovani Novosađani, što ste danas ovde. Hvala vama, dragi kineski prijatelji, što ste sa nama. Ovde ćemo imati 9 stanica. Salajka, Kisač, Stepanovićevo, Zmajevo, Vrbas, Nova Stanica, Naumovićevo, Žednik, Bačka Topola, Žednik, Subotica. Mislim da nisam ni jednu preskočio. A ovaj brzi voz, ovaj najbrži kada bude išao, stajaće u 3 stanice. Novi Sad, Vrbas, Topola, Subotica, 4. Dakle, mnogo toga time dobijamo. Podižemo našu Srbiju. Hvala vama, dragi mađarski prijatelji. Hvala vam na svakoj vrsti podrške, a mi vas molimo da i vi radove ubrzate što je moguće više i da što pre možemo češće da odlazimo u prelepu Budimpeštu i da vas pozivamo da budete češće naši gosti u prelepoj Subotici, Novom Sadu i Beogradu. Hvala vama, dragi prijatelji, što verujete u bolju Srbiju, što verujete u uspešnu Srbiju i što verujete u sebe, što verujete u našu snagu da stvari menjamo. A ja vam garantujem samo jednu stvar, da ćemo nastaviti da se borimo i da će rezultati biti bolji i da ćete biti ponosni na svoju zemlju i da ćete obezbediti budućnost za svoju decu. Hvala vam najlepše. Živelo prijateljstvo Srbije, Mađarske i Kine. Hvala mnogo. Hvala, predsedniče. Sada bih zamolila predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, ministra spoljnih poslova i trgovine Mađarske, gospodina Petera Sijarta, ambasadorku Narodne Republike Kine u Srbiji, njenu ekscelenciju Chen Bo, i generalnog direktora ogranka kineskih železnica u Srbiji, gospodina Zhou Xina, da pritiskom na taster pokrenu građevinske mašine koje će pobosti prvi šip i na taj način označiti početak radova na deonici Novi Sad-Kelebija u okviru brze pruge Beograd-Budimpešta. Ovim je današnja ceremonija obeležavanja početka radova na deonici Novi Sad-Kelebija u okviru brze pruge Beograd-Budimpešta završena. Hvala vam.